Nenad Bacanović Bebica šokirao se prizorom u pušionici. Kada je ušao da popuši cigaretu, zatekao je Miljanu Izolu u veoma prisnom trenutku. Dođi, rekla Miljana. Neću da dođem, nisam došla zbog tebe, nego zbog sebe, pravdao se Bebica. Šta ti to sad znači, ti si fulirant koji me je lagao i vodio po tuđim stanovima, smejala se Miljana. Dobio sam informaciju da je bio lažan poligraf, a ti si pokazala svoje pravo lice, rekao je Bebica. Nemoj da ideš, molim te, molila je Kulićeva Zolu, koji je želeo da izađe iz pušionice.